Nemoguća misija. Od kako postoje brakovi? Postoji stalno pitanje kako bismo reagovali kada bi svog bračnog partnera uhvatili u prevari. Odgovor na ovo pitanje u ovoj epizodi daće nam Cakana, naravno ne znajući da nam je poslužila kao primer. Samo ćeš doći gore. Ne. Sotina. Vlado, nešto ti ne radi gubicu. Doći će on. Dođi bravo, Vlado. Sve je lepo. Bude lepo, možete li otvoriti vrata da će napraviti. Uopšte ne uvodiš tamo. Ne, on mora da prođe, ali će... Vi izađite nas. Interventna je dosta u roku od 3 minuta. Da ne bih zada Muriju, ti kažeš da tu je naš gost je tu. Da. Tebe ono će... Ne, okej, okay, možda zove Muriju za gost. Naš gost, ne. Čovjek se tu čovjek. Danas, nije sinoć. I onda on polako gviri. Gleda da li me provocira ili ne. Da. I ti ćeš čuti nju, šta na večaru, kad si, odakle ovde auto, šta god da priča, kad završi ti kaže, pa to nam je gost. Ti da ti došao čovjek u beloj košulji. Da, inače on dolazi tamo. Tu je. Čini mi se poznat onako. Da, dolazi tamo. Svaki vikend je tu sa istom osobom. Kad ona lupa i traži da se otvori Monika, ona reaguje. Viri, odmakni se ti 20 cm od stakla, šta ja znam da nešto ne lupi. Ne. Znaš, i kreni ti ono, šta hoćete, ko ste vi? Koga traži? Ne znam ja. I odmah zastor, nasmeš se s njim kao nuče, i neće žena te traži, i ti bežiš u WC. Otvori. I bežiš ja ne bi otvorila. Zaključavanje. Mozak. Šta dalje? Dalje. Neša, čekaj još minut, okay, pustiš je koliko god da besni, ti znaš, možda osjetiš i onda je pustiš, kažeš, šta ti je žena, šta se znači, preplaši devojka, koju devojku, onda kako će ona znači, gde je devojka, pa pobegla je u WC se zaključava, usmeri na one desne WC, ako je moguće. Levi. Levi, levi, ja sam u levi. Znam, vidjet ću ona. Dobar dan, poštovanje, ja sam Peđa, mi smo se čuli, da, izvolite. Naš mladoženja, samo polako. Da. Ok, ide u kuhinju, se javi tamo, čekajte nešto da im doteraš. Malo da shvatamo po uručini ovde, mislim, ali... Izvinite, moram vas zbog toga. Jeste, odvratno, iskreno da vam kažem. Ali ja mislim da sam opravdao ono što sam rekao da je ovde. Ali ja znam ovaj restoran. Ovo je bio nekad restoran je. Koji je bio poznat po vešnici. I sad je poznat po vešnici. Trad idemo i na rođendan i milion nekih obaveza i ne mogu da stignem stvarno posljedno sve, pa rekao da treći. Pa bi završili to malo ranije, pre nego što se baš bude primetio. A kad je to, u avgustu? U avgustu, da. Ne znam sad kad ste vi slobodni, šta, kako... Naravno. Ne. Nema? Ne. Da. Dobro, šta ste rekli, u avgustu? U avgustu, negdje oko 18, sad sam ja te da vidim sa vama. Kada ste vi slobodni šta i kako, pošto baš ovaj... To je tata. Tata je glavni tu finansira i on je to... Tata je veliki prijatelj, da. Tako preko zajednički prijatelji smo na tu temu. I onda je tata to na vrsta. Pravo da vam kažem žena. Pokazit ću vam ja kako to izgleda unutra. Sve to je otprilike oko 200 mjesta, 180-200 mjesta je sasvim... Lepo. Lepo ona priča sad. Mislim, kakve su sad i svadbe, onako malo kulturnije,
mislim, pristojniji u odnosu na, u smislu količine ljudi. Da. Pa dobro, ako i vreme. I dobro, šta? Znači, ono ulaz, ne ulaz, i to... Porodišana kola. Naravno. A neći će jesu porodišana i porodične priče jesu. Dolazi iz duši porodica. Jeste odlično, super, sviđa mi se. I blizu. I sredili ste, ovo je dugo bilo zapušteno. Mislim, dugo, ja do duše nisam ovim... Bilo je do... 2006. sam ja to kupio i to pošto je bila državni restoran onda ranije, prva Iskrba, bio poznat baš po tim vešalicama i tim stvarima. A znate šta, ja sam ovim putem ovako sad, put koji ide gore išla... To za malo mu šta neće? Usmija je živno... Tako je, i Šele. Da. Šele, pa ja to Šele moj drug, dobro. Gore, kod njih, kod su slave, kod su tako. Šele moj drug, Šele srati često. Često sam, i oni su prodali tu kuću gore. Interijer smo poboljšali, sredili da to izgleda u nekom malo drugom stilu, ali ostavili smo da to liči kao što jeste, da bude staro i tradicionalno. Ne, tradicionalno. Ne, mogu staro, dobro, vidjet ću posle mnogo lepi da se osjeća. A recite mi, ovako mi da opišem ovako vešalici i ostale vezalice. Pa dobro, to će u svakom slučaju, to nam ne gine, to moramo probati. Čekajte, da se dogovorimo. Meni žao strašno, ja recimo, ja u principu ne idem sama, sve boje, to je potpuno besmisleno, me mrzi na što se pomeram sama. Da. Idem s mužem, ne mogu da dobijem cijel dan. Ja, dobro, nema veze, mislim, ono, lepo bi bilo da vidimo, da može, ona me nije daleko dobro. Nije, pa ja sam tu u Sremčici. Da. To je nema 15 km, ja mislim. 15 km na vas je. Brzo smo iz muzača došli, ja krenuli, ne znam kad je on došao. Mislim, oko, pre trije, nešto posle trije on je. Ja sam otvor. Kašte? Samo malo da snimiš, čao čao! Da vidim šta radite. Spremni smo. Jel se spremate? Spremni smo. Čekamo Cakanu. Stigla je. Stigla je, odlično. Već ide emisija. Već ide, sjajno. Sve je okej, rekao samo malo da snimim. Muziku kao muziku ima. Htio sam vas pitan kako vi radite, da li radite sa muzikom, da li imate vašu muziku. Mislim, nije nikakav problem i ako imate vaš orkestar. Dobro. Ili ako radite, naravno, imaju tu pevači, pevači, pevačice koji će da prate, koji će da... Vi to imate, jel? Da. Ali ako vi imate nekoga prati, ja sam da neko njima isto da... Ne, ja... Da pitaju kako radite, ali ja stvarno ne znam. Ja sam teo da pitam kako radite. Ja mogu i sama da radim, ali sa Roguljašem, svojim drugom Vladom. Da. Gde biste vi bili potpuno oduševljeni. Hoćete da vam pokažem unutra ovo ovde, pa ćemo da sednemo, da se dogovaramo, čisto da vidite prostor. E vidi, to imamo, sad mi otvaramo ta vrata pa pravimo, mi ovako držimo neku salu, uvijek neka mala proslava, znači u ovoj manjoj sali, da li krštenje, da li rođenje, uvijek imamo namješteno, znači da ljudi zovu za sat vremena može, jer rođenje ne može se planirati. Pa dobro, u toj meri nikad kudu ne, a evo vidite, ovo se znači... Da, to se otvara i onda se spaju obe sale i ovdje i onda se dobije. Dobije se vam kompletno. Pokazat ću vam ja posle, pa ćemo da... Da pogledate, a ja mnogo lepo više. Da, mladinci se slikaju tu. Ne, ja to napravim i mladinci i onda svi dobiju tamo da izađu gosti, pa imam venčanje. A dobro, to ide... Da. Evo, sedi ću, da se dogovorimo, da vidimo, da vidimo šta ćemo, da ćemo, pa ćemo dalje. Koji datum? Koji ćemo? Mogu da se šetam po Brgu, ali da vidim. Nije, nećemo uzbrgu. Šta se tu dešava, ko tu dođe? U Bungalovi? Da. I ovdje je slobno. Pa šta, mene to, iskreno, ne znam što ne mogu ne zanimati. Kaže se, švalerska varijanta. Ne zanima. Ali mi imamo razlike, znači dođu ljudi na prenoći, dođu ljudi, budu 2-3 dana. Ne, srećom doći, to šalim se stvarno. Ne, okej. Nego, lepo je da srećom dođeš. Unutra je mnogo lepo, djeci imaju i brodište, znači nije vikend varijanta, super. Dobro, djeci ti spali, nisam nije. Dobro.
Dobro, dobro. Imamo za sve, znači za sve profile. Koga? Dobro, blizu smo grada. Moramo da radimo, šta ćemo. Pa dobro, ne, ja ne znam te varijante, tako da... Ne znam ni ja, znam te varijante, nisam ja ovaj... Ali super vam je, stvarno je super. Drago mi je. Nikad ja ne bi ni pobila, ja ne bi pomislila da ovo radi. Uši kažem, ne prolazim ovim krajem, pa... Mnogo ljudi koji da ovo pitamo ne znaju. Imam drugaricu u Bariću, duše, ali ne pamtim kad sam bila, pošto ona vrlo često gradi. I onda to dođe kao vikendica. Da, da. Inače, ovaj... Ranije smo znali tu dođemo kao na Roštigijadu, to nije dok mi nismo napravili kuće sve. Da bismo ubedili Cakanu u prevaru svog muža, bilo nam je potrebno više stvari. Kao prvo, ozbiljna poslovna ponuda. Kao drugo, Monika Kiš. Kao treće, naravno, njen muž. I kao četvrto, a mislim da je to bilo i presudno, automobil parkiran na pogrešnom mestu. To je put za Malu Muštanicu, ovde je skretanje za parking. Ovamo ovde, ovde možemo još gore da proširimo, da napravimo još neki bugalovčić i te stvari. Ali ja mislim da ćemo raditi. Čekaj, sad zovem dole u restorani, ne znam ko. Alo? A ima jedan džip, Beogradske tablice. Gost. Gost. To je naš gost, kaže, tu je... Čekaj da vidim. Artur, kaže mi da je otvorio kapiju. Ja ne mogu, bre. Pozovite kako ne zvaćemo onda policiju, Bože. Na moment, samo ću da zovem policiju. Zovite prvo njega, zvaćemo policiju. To je nemoguće, to je nemoguće, on se cijel dan ne javlja. Sam proveri možda, ja ne znam, da nije pozajmio nekom auto. Da kome da pozajmi auto? Kome da dao auto? Halo? Gde si ti možda? Kako gde sam, pa evo me kod Mandića gledamo, on još nešto završi, donesi neko. Pre u La Martinu. Kakav La Martinu, gde ti auto? Kako gde mi auto? Gde si ti? Ti napalje smesu, neko je ukrao auto. Gde si, da li si normalno? Ja sam na dogovoru. Pažiš? Ti glesav pa vidim auto, udaren. Sad ću da pogledam, ajde. Ajde, sad ću da pogledam, radi ti svoj posao, pusti. Alo, stani bre. Alo, sad čekaj bre, nije trenutno dečko tu, ajde. Zvaću ga, pa... Gde si bre ti nalazi? Alo bre. Cale bre, tu sam, cale bre. U kafiću sam, rekao sam ti La Martinu bre, šta ti, o čemu pričaš sad? Darko, pusti. Ja ću, zovem sam. Alo. Znam, kako ne bi znao. Alo, ma gde je udaren auto, bre, si normalna, bre, videla si neki pogrešan auto. E, završi to što si počela da radiš i zovi me za jednu pola sata, ajde. Aj, čujemo se za pola sata. Nemojte, ja ću da proverim da vidim ko je bugalo. Možda ima neko. Čekaj, neko škljaca ovde. Da zove policiju? A? Ništa, sad ti nemoj polako, odmah ko je unutra, e. Otvorite. Ko je? Šta ćete? Kažite. Ništa, samo da proveravamo, tražimo jednog gospodina ako je. Nije, ovdje niko, ja sam ovdje sa momkom. Molim? Sa momkom sam tu. Sa momkom? Da. Ali možemo da vidimo momka. Da ima ko je? Otvori. Molim? Ja ne znam, sad ću da proverim. Ti ovde? Ti normalno? E, aj sad, aj sad. Šta ti? Šta se dešava? Ne,
Ma sve u redu, ne, nekako. Nemo, nemo, pusti bre, Darko, dođi vamo, Darko, dođi vamo, ma dođi vamo, bre ti. Pusti vidu da se, da se znaju, bre. Ma nemo, sam sam, bre, šta ti je, bre? Sam si izašao. E, ajde, bre, nemoj da nas ti ovdje slušaj. Ma daj, bre, budalo, bre. Čekaj, bre, sekundu, sekundu samo, sekundu. Alo, bre, nemoj da te ljudi slušaju. Alo, bre, sad čekaj, bre. Radiš ti osam. Čekaj, bre, sekundu, pa će... Sekundu. Nešto pa bolje ti je da ne ulazim. Ja, je, to. Samo da ti objasnim, bre, što izađemo napolje. Samo da ti kažem dve reči da se ne deveš tu. Ne deri se, bre. Ne deri se, ne deri se. Tu je jedna drugarica, bre, iz Novog Sada. Znaju i naši drugari, bre. Znaju je Bojković, znaju je svi, bre, nemoj da praviš scenu tu. Fio sam nešto je ponudio, neki poslić, neki snimi nešto, ne snimaš žena filmove. Ne, mislim preko onog našeg, te preporučim. Slušaj ti, bre. Halo, sačekaj, bre, a, sačekaj, ma, devojka. Slušaj ti, bre, ajde izađite napolje, pa se dogovorite. Ma kome, bre, ti lepotice da izađe napolje? Sačekaj, bre, sačekaj. Halo, bre. Sačekaj, bre, nemoj da radiš, dragice, ko Boga te molim. Nešto, jesi ti kršten, jesi ti normalan? Ali ko Boga te molim, jesi ti normalan? Šta me moliš, čuj ženu, kupa, ovdje si došao da... Izađite napolje, pa rešite to. Malo, bre, nemoj da ti uđem unutra, mala. Objasni. Izađite napolje. Idemo poticu. Čekaj, samo da ti od... Sačekaj. Daj, bre, ti izađi to. Sačekaj, bre, si... Vidi njega. Ne mogu da vrame. Koga ti braniš, alo? Sačekaj. Ma jebaću ti, majko, zove. Ma ti si mrtav, još viriš, još viriš, ej, ko je vir? Ma nemoj ti meni tu, dok ne izađe, nemam šta sebe. Da vidim, ajde izađi, mala. Pusti, pa to je ozbiljna devojka, žena, nema veze, bre. Izađite napolje, pa rešite to što imate, ostavite mene na miru. Nešto kaže, izrazvolit ću vrata. Monika, molim te, samo... Izađite napolje. Monika. Ne, neprijatno mi, dragice, bre. Ti si nešao, brate. Čekaj, ajde izađemo. Molite to taj tvoj moralni kodeks. Molite tvoje muže. Na tebe nije sramota. Ti znaš šta si ti uradio ovdje, ovi ljudi su vidjeli. Sramota ne, daj i ti mene ubeđaš. Ovdje ljudi ima još ljudi tu. Nešao, pa ti si gotov. Ma koji bre ljudi ima? Ajde sednem ovdje, dođi. Ma gdje bre ovdje, da sednem bre, ne se derem bre. E, ne mogu na ogromar svojim. Koja Monika, kakva Monika? Sačekaj. Beruči, pa ti si švaler postao, jer... Pa nešto, ti si kod Mandića, gledaš utakmicu. Ali bre, nemoj pred njom. Mogovno jedno bre, pa ti si ceo dan, ne da su. Sačekaj, ajmo. Ti bre nisi ni pobledao bre, nisi ni pocrveneo. Se tresemo ovde bre. Sačekaj. Mrš bre. Sve ću da ti objasnim, sve ću ti objasniti. Ma gde ulaziš tamo? Da vidim Beluća. Moniku. Sačekaj, idemo popijemo piće napolju da se pod... Molim te, kogod. Molim te, aj, molim te, bre, zbog ljudi, dragi se, uzet ću. Da ću ti ponapuš. Ajde, molim te, ajde, neću slušati te naše razloge, ajde, dođi da ti objasnim o čemu se... Ne, nema više. Dođi da ti objasnim o čemu... ženama, da, jebi se. Dođi da ti objasnim... Nešao, ne, prš! Dođi da ti objasnim o čemu se radi, jesi ti, nemoj me nervirati sad ovde. Što, čemu se radi, Nešo, pa da li si ti, bre, normalan? Pa objasnit ću te ono što mi objašnjavaš, jebo te žena, tu još se... Pa neću da ona sluša, bre. No dobro, izlazi napolje, ajde, izlazi. Slušaj, ne bliša, ti nešto samo kažem. Po, ne mogu da verim, bre. Nemoj tu, bre, alo, bre. Pa nema, kakve veze ima s nama? Ma kakve veze ima s nama, bre, ljudi me gledaju, jebo. I sve snage, nemoj da sedneš. Ko je ova žena? Objasni ti, sedi, nemoj na... Sedi, bre, muka mi. Pa došli, sedi da ti objasni, ne mogu da verujem. Otkud ti ovdje? Mučna priča. Nije mučna priča. Aj, sedi, zvaćemo piće. Zvaću da mi je telefon. Sedi, cala, ajde kao da, ajde, daj da ti objasnim, bre. Sedi, bre, sekundu, da ti objasnim o čemu se radi. Kad smo bili zadnji put, sačekaj, alo, sačekaj. Cale, molim te, ko Boga. Sačekaj, ko Boga te molim. Sačekaj, vidiš da ti nije dobro. Aj, molim te. Sačekaj. Sve, Nešo, samo sedi dalje. Ne, ti vrlo dobro znaš da mene ne interesuješ tako pričati. Ja samo tebe pitam jednu stvar.
ti to od juče, ti to kod Mandića tenis. Pa ti to fudbal. A ne, čovjek mora nešto da ode. Sačekaj da ti objasnim, bre. Ma sačekaj da ti, bo koje čudo. Ma devojka normalna, bre. Upoznali smo je, upoznala si, ja mislim i ti da si upoznala. Sačekaj, kad smo bili ono... Kad smo s Bojkovima bili u Džardinu gore, devojka prišla, mislim da me čak i on upoznao s njom. I bla, bla, ja sam je tad obećao kao ja ću nešto... Sedi, molim te. Sedi, molim te, naručiću piće. Sedi, molim te, ajde. Sedi, ajde bre, sedi, ne, molim te ko Boga, ajde, ko Boga da ti objasnim o čemu se radi. Ne, Neša, ja ću tebi, ne, ti sad ovako imaš jednu stvar. Sedi, molim te. Nema objašnjavanja. Tiše bre, ma, tiše, ma, tiše bre. Molo bre. Tiše bre. Molim te bre. Ne da ću ti najti. Tiše bre. Ovo nešto nije u redu. Tiše bre. Tiše bre. To si čuo. Ja se izvinjam, da li može neko od konobara, neko pičence jednu, dve rak... Ja znam i telefon recepcije, čovek. Pa, neka kisela voda, rakica neka, ne znam što. Ma, rakiju da mi da nešto. Da, dunjevača te... može jedna. Da, može. Ajme. Joj, zubre jedna. Sedi da ti objasni, molim te, ko Boga, ljudi gledaju, bre, slušaju nas. Ovo ljudi, nema nigde nekog, bre. Dobro, uvijek. Ljudi, ova dva čoveka što su bila ovde. Dobro, sedi. Koji bre pa ljudi? Pa sedi. A nemoj da ti pa... napravim ja scenu pa da čuju ljudi. Dobro, koliko si valjda kultivisana da možda sedneš da čuješ bar nešto? Šta te interesuje? Nisam uopšte kultivisana, ali nešto, ja ne mogu da stojim. Čekaj Sale. Da izađe. Ma ko će da izađe? A Monika Seleš. Što bi izlazila? Nemoj da mi smije. Što bi izlazila sada? Pa što ako nema... Što bi izlazila? A ti imaš i nove naočare? Naočare su stare. Sad si stavio žuti. Ti nisi normal. Šta se s tobom dešava? Šta je s tobom ne? Kao što ste mogli videti do sada, na ovom snimanju je došlo do ozbiljnih povreda na radu. Da li biste, da ste na Monikinom mestu, zaista otvorili vrata cakani? Dragice, bre, da ti objasnim, bre. A nikako mi ne objašnjavaš, da vidiš da sam evo... Slučajno sam otišao da gledam tenis kod Gorana. Pa kod Gorana Mandića. Slučajno se desilo da mi je devojka, evo, možda i Goran zove. Halo? Možda te i Goran zove. Pa ti si ekstremno. Pa ja, da. Okej, druže, javit ću se ja kasnije, ne vredi, ne, neke, imam neki problem, pičku, ma. E, hvala ti, druže, hvala ti. Ja neki čovjek kaže da li sam... Koji bre čovjek? Pa gospodin koji je tu, možda sam dva... Šta pričaš, bre, ti? Izvinite, molim. S kim pričaš ti? Bre, šta ti, bre? Pa ti znaš da ja neću da ćutim, pa s kim pričaš ti, bre? Sačekaj, bre, čovjek ovde, sačekaj, bre, nismo ni krenuli da razgovaramo. Pa što čovjek ovde, čovjek nije navikao na ovoj švalerske varijante? Ma kaj je švalerske varijante? Ne, nego šta je ovo? Dobro, ajde, ne zajebavaj. Kućica za kućiće. Dobro, polako. Što ti meni dobro? Polako. Šta izigravaš ti? Polako, bre. Samo da ode, prijatelj, nema potrebe da sluša. Vi si iznosi? Izvolite. Pa, znam. Ovo nije prva liga da napravi. Ti ovo nije normalno. Ovo je na nivou. Kakav nivo? Dobro, alo bre, šta ti ono čovjek krije? Dragice, molim te, ko Boga te molim. Ovako te molim, objasnit ću ti. Koji nivo, bre, ti izati materina, kakav? Pa vidiš da ovo, prelepo je mesto. Ja u koliko sam nervozna danas, jebo sam. Aj, molim te, aj, smiri se, ajde. Smiri se, molim. Ili čoveka nema osjećaj grižu sa... Ma smiri se, molim te, ko Boga te... Ma sedi dole. Prolim. Sedi, bre, dole. Ne mogu da verujem, majka. Sedi, bre, dole. E, dragi, cale. Cale. Ajde, popi rakicu. Ti, mami. Izvini, ali ti, ti to liči na mene? Ko se pobi sa mnom da ja ne... Ma ko se pobi s tobom, bre? Ajde. Ono nikom ide, ideš, ključe mi daj od auto, čekaj. Ovog trena, ali nemoj, nemam, ne znam, ključeve. Momentalno ključeve mi daj, alo. Ti pio inače? Nisam. A, ni, pa dobro, što bi pio, da se dokažeš. Ajma šta se dokazujem, devojka,
fina, vidim. Hajde. Ajde, molim te, ko Bog. Da se meša, pa nas tera da izađemo. Ma ko se meša, cele? Pa ne bi je doveo ovde. Ovde je fenomenalna, lepa atmosferica, super. Ja još malo... Teo sam da gledam tenis. E, govno jedna. Ja još malo pre kažem kako bi bilo divno da smo zajedno. Tu do mini, ne znamo, zovem. Ajde, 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 popijem. Popijem. Mašo, šta se događa ovde? Ovo, e. Zvoli, zvoli, veliko. Ko je ova žena? Ti si meni rekao da je to gotovo. E, ali molim... E, ajde, odstupite, gospodin. Znači, ti si meni rekao da je ovo gotovo. Nemam reći. Sačekaj, sačekaj. Prosto nemam reći. Nemam reći. Sačekaj, u redu je, gospodin, u redu je. Ne vidim model. Sa tobom će posebno da razgovaram. Sačekaj, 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 sačekaj. Ti si meni rekao da je ovo gotova priča. Sačekaj. Ti si to meni rekao da je ovo gotova priča. Pa izaći, Monika, Monika, izaći, molim. Ne, izaći, molim se, ba. Ne, ne. Nemam reći. Deži, bre. Izaći napolje. Da se rekao tako ponaša. Da me dovedeš ovde, da me dovedeš ovde. Ona je dama, cale. Pa vidim. Znači, neši ti mene dovodiš ovde i prozivaš mi takvu priču. Čekaj, bre. A ko je ova žena? Pa to je moja žena. To je tvoja žena. To je moja žena. Izvini, ali čekaj, ali dođi napolje. Slani se bre, da se pitao, izvini, molim te. Ja nemam reći. Ja molim da izađeš, ja nemam ništa sa njim. Ne, nemate ništa sa mnom. Ne, ja sam samo bila... Ne, sa njim rešite sve što imate. Mrš. Sa njim rešite sve što imate. Ne, slobodno. Ne, ja sam ovde ta koja... Monika, imaš lep model cipelica. Hvala. Ja sam ovde ta koja nema reći. Znači, nismo se tako dogovorili. Molim te, molim te. Ti si mi rekao da će to ostati u tajnosti. Pa bilo bi, vidi, ja sam, izvini. Ne to, nego vaš razvod. Čekaj, bro. Kakav razlog. E, ajde. Ma dobit ćemo sad, maco. Vi to rešite što imate. Nešto, ne prilazi mi, jesi ti kršten. U redu. Ne prilazi, bre! Dobro, sedi ovde, pusti. Odavljaj. Ti znaš moju reakciju. Monika, nemam ja s tobom ništa. Se Monika zove reči. Monika. Ne, idite, rešite vi to što imate. Ma ti ćeš kao da čekaš. Ne, rešite vi to što imate. Ma, pa dobro. Sve u redu. Što čekaš u kupatilu? Ne, u redu, rešite to što imate. Rešite to što imate, ja ću sa Nešom razgovarati posebno. Nenade, nemam reči. Ne bojiš. Nemam reči. Nemam reči. Faj, popi jedno pričeci. Molim te, ko bolje. Samo malo se smirimo. Čekaj, sad ćeš s Monikom. Kako ste došli? Monika ima to? Dobro. Ne, pitam te, ima Monika? A ja sam je dovezao, šta? Divno, gde si je našao? Ali nije ona... Ma nije, tačno, u Novom Sadu, rekao sam ti, sedi sekundu. Pa ti si bio ono, pa ti od sinoć, znači to je ti, tata i mama. Pa jebam se šta ti ješ. Kupa, familijarno. E, ajde popijemo pićenice. Monika, izvini, molim te, reši ja to sa njom, reši ja to sa njom. Samo vi. Ti nisi, cale, ali što je ona? Ona nije problem nikakav, cale. Samo vi rešite to što imate. Ja sam bez teksta. Sve ono što si mi govorio... Sve ono što si mi govorio... Super. Ne mogu da varam, majke. Sjajno. Dobro, popijemo piće. Hoću sebi, ja ću da izvadim cigare. Ajde. Mislim, radiš šta hoćeš, ti se završi sa mnom. Okej. Didi da ti nešto kažem, nešto. Ti vrlo dobro znaš. Ono što si bio u javnosti sam, ništa. Sad sam na svim naslovnim stranama. Dobro, nemoj sad to da radiš. Dobro. Sad kad mi je naj... Ti što si se kurobeco. A ko se kurobeco? Ti pa venčani crkveno zaboravi. Mislim to smem, sad smešno. Pazi. Čekaj, rešimo, cale. Ma nije, ona malo je... Ma dobro, ona malo... Monika. Čekaj, ona malo to preteruje sad, nisam, ne mislila da sam to stvarno tako... Ona preteruje. A dobro, ona malo sad je uvređena. Uvređen, pa normalno da je uvređena. Dobro, ja sam je ipak dove... Šta si ti pričao kako smo mi kraj, pa ti ono samo čeka da se oženiš. A dobro, malo, bio bez... Gde ćeš da je dovedeš, izvini, kad je oženiš, mislim. Gde bi je ti doveo, ajde bi. Dobar. Hoće da popijemo to neko pićenci? To s tobom nemam šta da pijat ću, pijem za sebe. Beži, bro. Pazi, oni meni pričaju o kućicama, kako lepe kuće, ja kažem, to švalerska varijanta. Pa kakva švalerska, ovde ne dolazi švalerica, ali gde, ko će ti ovde? Ne, gospoda, kao što si ti. A normalno, šta fali? Pa što je ovde, dovedu ove prčvolje kod kućice. Kako, pa prelepo je. Prelepo je. Prelepo je. Ovo je savršeno. Ovo je prelepo. Da sam mislio u neku švalerskom varijantu, nikad je ne bi ovde doveo da me niko ne može naći. Tačno. Nego sam baš mislio... Baš ko te zna ovde možda naći. Pa mislio sam Gorana zvati da dođe da gledamo televizor. Gde da gledaš televizor? Oni dole nemaju televizor.
Pa nema ni u sobi, u tome jeste bio kako problem. A, pa su zbog tebe ubacili? Ne, ne, nisu, nego nisam mogu da nađem kanal. Au, kakva straho. Dobro, pitno da me nisi isprolivala i napravila mene budalo ovde. Ne, ali nemoj to slučajno da uradiš. Neću. Treba da izađem pred ljude ovde. Ne, nego sam to... Ne, zbog sebe. Što se tebe tiče, ti si za mene završio zajedno sa Monikom. Ali Monika će morati cale, teško cale, da bjelo. Cale. Zajedno s tobom ću se zelenim štikljicama. Devojku poznaju naši prijatelji. Zamisliš ti pa ja mogu otac... Koji bre prijatelji? Kome ti pričaš? Koji su to prijatelji? Ko su prijatelji ti? Izvini, kaži mi jednog prijatelja ko nju zna, pa meni nije rekao. Bojkov, na primjer. Bojko? Pa on će da te razvede od mene već sutra. Ma da, isti Bojko. Pa koji razvod bre? O čemu ti? U kakvom razvodu pričaš? Alo bre, ti normalno. Nešto samo možeš sad da sanjaš sve. Ja sam s tobom potpuno završila. Još se ja sikiram... A gde je že, bro, pizdima? Oni se, bro, daruje. Kako ti nije strano? Odakle ti ode, bre? Nije mi jasno, bre, odakle. Pa sam ti rekla da idem na razgovor za posao. Pa da li... Odakle ti ovde, šta ti meni odakle... Evo ovako, gospodin, ja ću vam kažem samo jednu istinu. Nemojte, molim vas, da me bijete, u redu? Molim? Nemojte samo da me bijete, sad ću vam kažem nešto. Da vas bijem? Znate koja je istina? Ovo je sve nemoguća misija. Pa sunce moje! Okreni se! Jo! Stokej! Pazi ovo! Pazi li ste zjajni! Niste normal! Nemoguće misije! Super! Super! Šekaj, li bilo kje? Prepiđeno sve! Divino, Božena! Pa izubijala me je, pote, jebo, ja skanjam ono... Ja skanjam se ono je popsko ono račun. Pa sad te košta 3000. Ti izvukao sam aparta, razbila mi vrata. Vidi ovo što sebe zna, a ja kak? Nešo, vidi nju, molim ti, izvini. Izvini, zacipila se. Pa ovo kako je lepo, čekaj. Pa ko ne bi zgrešio s njom? Kako ste stari poznati? A ličite, bre. Sad pa prizavimo slične. Sjajno, bili ste sjajni. Bili ste sjajni? Ja sam još uvek trezem. No, bježi od mene. Nije on ništa krio. Tako, no, nešto će šaga ovde, čovek. Izvoli, Cale, poji cigare. Ne godilo se, nima vraći cigare. Ovo je trzo, lijepo vrata. Ovo je lijepo. On ne sve ti izađe. Nije mi udaro, kako, nije mi ošte udaren auto je. Znači, crvene neke strane. A, po domu, po domu. Majke, po domu. To je to. Podalo sam malo razmislila. A, ili bio dobro? Auto udaren. Gledam kako je udaren. Sad nam pobi, pobi. Nešu, pozdraviti konobar. Nešu, pozdraviti konobar. To je prvo pomet. Ubiti, može da će me ubiti. Ja ovo ne su njoj da uradim. A, njega? Naravno. Zastava. Šut, ja sam teo da je kažem, nemoj da me prođeš vodom ili nešto mi sad da uradiš ovde. Zbog prijatelja, znaš, onda ne ispadem Šonja totalno jer moram to... Ja sam se borila, ja sam ti rekla skoro nešto, upecat će nas negde, najebali smo ga. Izvinjavam se. Mlada ožanje, gde je mlada? Cale, da ti nešto kažem. Kunem ti se da sam mogao da biram, ja bi izabrao, eto, s njom da me upecaju. Šta, ti još samo što sranio napraviti? Ne, ali stvarno sam se dogovorio da je pomognem. U mnogo čemu. A to, dok se malo popri... Ja sam se trezla kao da mi se s vama... Ne, ne, u jednom trenutku je krenula na vrata. Videla sam, držala sam vrata. Ne, ne, nogom da uda, ja kažem, jebote, napravit će... Da bi ti bio veći štos, da si umesto nje Maju tvoju namestio. Maju, više nije s Majom.